Ljubo Pantović i njena Adidas pederuša, koju ne ostavlja samu ni na minut, su svakako ja kad nađem ljubav svog života, pa je ne puštam nigde da je ne izgubim. Pa vrlo simpatično, Adidas torbica jeste jedna od mojih životnih ljubavi. Ona je čuvala sve i svašta i meni i drugim zadrugarima, tako da čudo što je nisam ispuštala. Da li biste vi ispustili svoju pederušu? Saša Vidić da vrati glas Ljubi Pantović. Pa Saša, možeš da mi vratiš glas, moj glas je jadan otišao, da ne kažem gde, od silnog deranja tamo i sve, ali Saša ipak neka. Glas Ljube Pantovića, glas Ljube Pantović, kako god on zvučao, zadrži ga i ti. Pomoći će ti, obzirom da si me pljuvao, pa možda budeš aktuelna na mojim glasu. Evo, Aleksandar Subotić i David su se ponovo vratili na one koje smo mrzili u parovima. Dugo im je trajala gluma, živjela Ljuba Pantović. Živeću ja i bez vas i sa vama, a što se Davida i Aleksandre tiče, svako nek fura svoju priču, ja sam tu da napravim onu istinitu. I to sam i dokazala. Jao, ljudi moji, za ovakvu svađu majke i ćerke Ljuba i Aleksandre, ja bih se ovoliko potresao i plakao kao Marija Kulić. Ovo su strašne stvari. Jesi, u pravu si. Strašne stvari su kad se svađaju roditelji i deca, to ne treba da se radi, pogotovo ne zbog drugih ljudi, ali kao što smo videli, ja umem da se izvinim, da priznam da sam pogrešila, kao i moja ćerka, i mi smo u divnim odnosima. Da sam u zadrugu, ne bih smjela Zoricu Marković i Ljubu Pantović mrko pogledat. Pametno razmišljaš. Ljudi, najviše volim reality veličinu Ljubu Pantović koja o sebi priča u trećem licu. Pa mislim da si gledao pogrešan kanal, ja sam upravo prozivala one koji pričaju u trećem licu i smatram to za poslednji stadijum prsnuća. A o sebi isključivo pričam bez pominjanja svog imena, nego kažem ja, a koliko znam to je prvo lice. Prema tome ti se vrati u osnovnu školu za početak. Ćao, ćao. Jebote, nije mi dobro kad vidim ovu Ljubu Pantović u kupaćem. Meni je ovo odvratno i jezivo. Jebote, ni meni nije dobro kad vidim koliko besposličara visi na društvenim mrežama i komentarišu mene u kupaćem kostimu. Pobrini se za svoj izgled u svom kupaćem kostimu. Ja bih Ljubu Pantović i Vesnu Rivas satima mogla da slušam. E pa baš ti hvala, i ja sebe mogu da slušam, onda razumem i tebe što to možeš. Svaka čast Ljubi Pantović na raskrinkavanju Davida. Hvala. Drago mi je što sam sprovela u delo sve što sam zamislila, a to je bilo upravo raskrinkavanje dotične persone koja lagala ne od prvog dana zadruge, nego od prvog dana kad je upoznao moju ćerku i samo je dobio ono što je tražio. Treniram da budem Ljuba Pantović. Samo napred i nikad nemojte da posustajete. Sve se može kad se hoće. Eto, ja sam dokaz za to i svi naši sportisti. Prema tome što se treniranja tiče, kakvi god da ste, čime god da se bavite, imate moju podršku i možete da me pozovete za pomoć. Ura za trening! Što bi Ljuba Pantović rekla, jedva čekam da se ugrađuje pamet pa da neki nauče tablicu množenja. Nažalost, i ti jedva čekaš i ja jedva čekam, ali mislim da od toga nema ništa i dalje ćemo slušati one sa završenim fakultetima koji ne znaju ni tablicu množenja.